U mestu Crnoljevica kod Svrljiga održan je sajam zimnica koji je okupio uglavnom žene sa tog prostora koje se bave preradom voća i povrća u finalne proizvode i na taj način u okviru svojih poljoprivrednih gazdinstava ostvaruju dodatne prihode, a kod nekih je to i primarna delatnost. Bogata je paleta takvih prerađevina, od zimnice i prerade povrća i voća do spravljanja voćnih rakija, ali i prerade pečurki i samoniklog bilja koje ovi prerađivači kasnije uspešno prodaju širom Srbije. Objašnjavaju da se ovakvim poslom bave unazad niz godina, neki čak i decenijama, jer su uvideli da je znatno isplativije ukoliko se poljoprivredni proizvodi prerade u finalne nego kada se prodaju kao sirovine. Zato su odlučili da preradom ostvare višak vrednosti. Potražnja je, kako naglašavaju, sve veća, a shodno tražnji su iz godine u godinu povećavali i asortiman i broj jedinica koje proizvode. Sada nemaju problem sa plasmanom, a ovakve manifestacije im pomažu da povećaju prodaju i steknu nove kupce. Prerađujemo najviše papriku, jer je potražnja za paprikom najveća. To je pečeni ajvar. Kažu da je od domaće paprike ajvar najkvalitetniji i da nije mnogo vodan kao od kupljene ajvarke. To se najviše traži. Zbog čega baš prerada tog povrća u ajvare? Zato što se sad traži negde zdrava hrana. Organska hrana gde nije prskana. Mislim da je to presudilo sad zašto se najviše traži povrće. Jer je tako da kažemo i ta zarada veća ukoliko se preradi povrće. Naravno. Kao organska hrana je mnogo sada skuplje i to se malo više isplati raditi. Bavim se desetak godina već preradom samo divljeg voća. Znači samo ono što je divlje, samo niklo u prirodi. Daleko od puteva, od ovih deponija, od zagađivača. Uglavnom, mislim, imam 10 vrsta tih plodova, trnjina, dren, šipurak, zola, divlja trešnja, divlja jagoda, crni glog i tako. Pa pre nekih 10 godina kad sam ja počeo to da radim, malo je bilo proizvođača, odnosno prerađivača tih divljih plodova. I ja sam tražio šta na tržištu nedostaje. I onda sam vidio da malo ima onih koji to rade, naročito recimo trnjina je pre 10 godina jako bilo malo zastupljena na tržištu kao džem, kao sirup. I onda sam počeo pored toga da radim i druge stvari i druge ove vrste tih divljih plodova. Imam dva plastenika, radim, pravim sokovi, pravim kompoti, pravim džemovi, pravim paprike, pečurke u salamuru, paradajsi, sokovi i sve to je domaća hrana. Kod mene kad dođete sve je domaće. Vi ste se odlučili to da preradite, da. Jel da u te gotove proizvode jer je to isplativije? Jeste, imamo od proizvoda, imamo ovo je kompot od dunje, ovo je od lubenice slatko, ovo je kompot od šljive, ovo je slatko od smokve, imam i smokve, ovo je džem od šljive. Ovo je pečurka u salamuru. Ovo su cvekla domaća. Ovo su bananice domaće. Prodaja ide kao alva. Ja prodajem to sve u Svrljiški kraj. Znači, kod mene znaju. Ovo su proizvodi Zadruge Svrljižanka, u stvari ovo je deo proizvodnog programa Zadruge Svrljižanka. Izlažemo naš kiseli program, kornišoni i ajvar. Imamo još mešane salate, feferone, jedno izrađeno, jedno se sad trenutno radi, ali odlučili smo se za ovaj deo. Što se tiče kiselog programa, što se tiče slatkog programa, tu imamo džemove, drenjina, šljiva, kupina, višnja, šipurak, imamo slatko od višnje, kompot od višnje, slatko od aronije, od maline i imamo naše voćne rakije iz naše destilerije, dunja, šljivovica i naš novi proizvod, višnjevač. S obzirom da zadruga posluje sa 216 zadrugara, ti zadrugari se bave poljoprivrednom proizvodnjom, deo njih nema višak proizvoda, a dobar deo i ima.
što se tiče povrća, voća, više voće nego povrće. Ljudi su nekad prepušteni sami sebi, da kažem, da nađu tržište, voće stoji, ne želi da ga kupi niko i onda smo se odlučili da uđemo u preradu i da taj proizvod od njive preko nas do potrošača dođe, da mi budemo jedan i jedini posrednik, da proizvod bude jeftinji i da možemo da našim zadrugarima izađemo u susret, ujedno da i zadruga može da profitira i da radi. Da li ste to pokazali kao pravi potez što ste te poljoprivredne proizvode preradili u finale? Pa jeste, jeste, veći je profit i za zadrugare i zadruga ostvari svoj profit i kažem mi smo jedan jedini posrednik, nemamo 3-4 ruke i onda proizvod bude mnogo skuplji, nije dostupan potrošačima i teže se prodaje. Ovako imamo bolju, veću prodaju, potrošači su zadovoljni jer te proizvode rađene na tradicionalan način, još to da kažem, znači mi radimo na tradicionalan način. Sve naše zimnice su odrađene na tradicionalan način, pasterizovane, bez konzervansa, bez dodataka, aditiva i ostalo, znači sve je prirodno. Koja je prilagođena toj proizvodnji. Uglavnom, poštujemo one propise koje je država donela za preradu. Sama prerada jeste komplikovana, komplikovana je više branje, jer to su uglavnom plodovi koji su tamo negde gde ima puno trnja, gde je nepristupačni, ima dosta problema da se dođe do njih. Onda i samo čuvanje je komplikovano, jer su kvarljivi. Treba imati hladnjaču ili ih brzo preraditi, odmah ih spakovati u tegle. Dakle, tu potrebna ipak neka oprema i uslovi određeni pa, da bi se to uradilo? Naravno, pa potrebne su. Ja uglavnom radim sa nekom opremom, minijaturnom opremom, znači uglavnom radim ručno sve, znači u kući. Nemam neke mašine. Radim uglavnom sa posudama koje su pogodne za tu obradu, znači nisu štetne, ne upotrebljavam neku običnu plastiku i tako to, nego uglavnom ili od nerđajućih ovih materijala ili neku plastiku koja je dozvoljena za preradu. Ajvar je mnogo prost i jednostavan, znači treba samo paprika da se opeče, oljušti, malo procedi, da ostoji 2-3 sata, smelje i prži. Začine stavljate po želji, to je to. Znači, što se tiče ajvara, salata je isto sve na svežome. Znači, povrće se naseče, začini i stoji 24 sata i pakuje se u tegle. Dakle, to nije ništa komplikovano? Ne. To ništa nije komplikovano kao što neki smatraju da je. Vi to radite jel da, na onaj tradicionalan način, da? Da, tradicije. Džem isto takođe, znači džem od šljive, tradicionalni kod nas. Šljiva se, šljivu ne meljem, znači šljivu samo na polovine izvadim kost, posolim šećer, odstoji do sutra dana, kuva se, vruća tegla, vruć džem, to može da stoji 5 godina. Onda imamo kompot od šljive, šljive poređemo u teglu, posipamo vodu,
zasladimo po ukusu, kuvamo 10 minuta, ona se sama tako zatvori, pasterizuje i to je to. Kako i na koji način vi plasirate te vaše proizvode? Uglavnom idem na sajmove. Znači, Beograd, Jagodina, Niš i tako. Eto, sad je recimo u Babušnici sledeći sajam. Idem i na ove manje manifestacije i tako preko medija. Uglavnom, ranije kad sam dobio nagradu za tu trnjinu na sajmu etno hranu u Beogradu, onda je bilo dosta tih reportaža. I onda sad to ljudi nađu tamo na, preko interneta na sajtu. Dolazili su i neki ljudi iz inostranstva gore pa su onda pisali su mediji o tome i onda ljudi tako to pronađu. Svaka godina je bolja i bolja, čini mi se, nije se to toliko tražilo i cenilo kao sada što se ceni. Koliko vi to godišnje prodate ovih gotovih proizvoda? Pa negde prosek od 200 do 300 tegli za sada. Znači, možda to se poveća, ali za sada je tako. Ovo svoje povrće je vaše? Da, naš proizvod, da. Domaći naš proizvod. Vi imate i neke proizvode koji su od voća, je li tako? Da, bavimo se i tim, imamo... To smo možda od pre dve godine počeli raditi. To je slatko od višnje i džem od višnje. To do sada nisam radila. Kompot standardni je, znači, od šljive i džem od šljive. Nije problem da se plasiraju ti proizvodi? Za sad nije problem jer naša proizvodnja sad nije prevelikog obima. Znači, pojedine stvari što se tiče, na primjer, ajvara, to ne možemo mnogo da odradimo jer ga baš radimo od pečene paprike, mlevene, to je proces veoma dug i ne možemo da izbacimo velike količine, tako da za sad možemo da plasiramo i više, nemamo dovoljno proizvoda, znači nemamo problem sa plasmanom. Gde vi sve uspevate da prodate to i jel od toga može da se napravi zarada? Da budem iskren, recimo ove godine može da se računa da od toga može da se živi, jer je bilo dobrog roda i recimo ima dosta, u Beogradu je dosta, ima nekih objekata koji koriste, istino da vam kažem i ne znam zašto to koriste, ali bila je dosta dobra potražnja, naročito kad je u pitanju dren i trnjina. Ima i šipurak je dosta tražen, verovatno u drugim delovima zemlje nije rodilo, pa sam onda ja dobio priliku da to dobro plasiram. Ovo nam je to bio cilj, da upravo ovog dana, 15. oktobra, koji je svetski dan žena sa sela, upravo na neki način da obeležimo, makar na taj način da ih malo osnažimo i da ih uvažimo na neki način, da one dođu ovde predstavljaju svoje rukotvorine, pošto je sada vreme zimnica, znači najpogodniji period za njihovo promovisanje, pa čak i za prodaju. Nekoliko žena odavde su mi se pohvalile da su dobro prošle danas, nešto su i prodale.
ali je poenta svega da mi pokažemo to njihovo umeće, ne samo kroz zimnice, već i kroz neke druge stvari kao što su neka tradicionalna srpska jela koje one prikazuju ovde. Mi se trudimo, kao i čitava država, naravno, da finalizujemo sve te proizvode. Nije poenta priča u tome da mi samo sirovine plasiramo gde god, već i finalni proizvod. I na taj način može da se ostvari čak i veći neki prihod. Naravno, ako imate finalni proizvod, naravno da će više koštati od sirovine koju proizvodimo. I na taj način bi sve te žene sa sela, naravno, nekako se malo i osnažile, ukoliko imaju financijsku neku injekciju, naravno da i njihova snaga je malo veća. Opština može dosta da pomogne. Upravo i ovo je jedan od načina. Organizator ovog skupa danas je upravo opština Svrljig. Mi smo pre par godina, ja sam malo pre spomenula da smo pre par godina imali projekat gde su bile nekoliko opštine, 19 opština mislim u Srbiji, a jedino smo mi, opština Svrljig, jedino imala u fokusu žene sa sela. Na kontu tog projekta mi smo preko nekih organizacija, preko UN Women, organizacije Ujedinjenih nacija, ostvarili projekat iz koga smo ispoštovali naše žene sa sela na taj način što smo im dodelili plastenike sa kompletnom opremom. To bi bilo njihov, neki naš doprinos njima kako bi se one malo pokrenule svoju proizvodnju. Na taj način smo upravo ostvarili ono što smo hteli, da one imaju nešto svoje. Interesantan podatak je da u tom periodu, od negde u tom periodu oko 2000 domaćinstava koje su registrovani u Svrljigu, mogu da vam kažem da smo jedva našli 40 gde su nosioci gazdinstva žene. A upravo je to bio uslov za dobijanje plastenika. I mi se zbog toga i borimo i dalje, da što više budu žene na čelu svojih gazdinstava i da one upravo upravljaju time. Znamo da je žena nosioc i čitave kuće, naročito na selu. I su upravo ti plastenici doprineli da se poveća i proizvodnja povrća i kasnije i prerada u ove zimnice. Tako je, tako je. Upravo iz tih plastenika mi danas vidimo ovde razne proizvode i izuzetno smo ponosni što smo pomogli tim ženama da koliko toliko mogu da budu samostalnije. Ove godine ja sam dobio od jedne nevladine organizacije neku malu opremu u vidu zamrzivača i šporeta za kuvanje, šporet na drva. Pošto u ovom delu ja imam drva, nema potrebe da trošim druge izvore energije. Ali morat ću još nešto da uradim kad je u pitanju čuvanja, znači neka mini hladnjača i nešto eventualno još za preradu, za pasiranje i tako, ali uglavnom radim sam ručno jer mašina malo smanjuje kvalitet proizvoda prilikom rada, prilikom brzine i tako. Ručno se ipak bolje sačuva kvalitet. Asortiman
nećemo širiti mnogo, ali ćemo povećati količine. Znači, asortiman mislim da je sasvim dovoljan, kažem, ovo je deo, proizvodimo mi još mnogo toga, ali ćemo ići na to da mnogo više, na primjer, kornišoni ćemo baš da podignemo proizvodnju, imamo sad liniju koja će da radi 1000 tegli na sat i to je baš ćemo da se opredelimo, to će da nam bude artikal broj 1, a onda ćemo i ove sporedne da samo podižemo količine, imamo stvarno široku lepezu proizvoda, tako da mislim da ne moramo da širimo, samo da pojačamo. Prerada paprike mislim da najbolje ide za sada. Mislim da je najtraženija domaća paprika koja se ne prska, znači samo navodnjava i to je to, ništa više. Sami proizvedemo rasad, znači mi ništa od toga ne kupujemo. I nemate nameru da menjate recepturu? Ne, ipak je to po starom receptu od naših starih. Mislim, smatram da ne bi trebalo da se menja. Je se pokazalo tokom ovih godina koliko radite, da od toga može se napravi i prihod, zarada? Da, da. Dopunjavamo se, znači, sa tim. Je li to i motiv da povećate tu proizvodnju? Da, da se malo proširimo ipak. Smatram da od toga možemo.